Ćao, evo opet mene, tu sam gde sam, samo mi u svakom videu se sulje kosa. U svakom slučaju, ono što bih htjela da podelim s vama jeste mali trik koji je moja mama otkrila, a vezano za za portikle koje ja puno volim, u smislu da su jako praktične, što događalo se da te nisu pelene nego portikle koje imaju džep, da im se taj džep islepi s vremena na vreme i da onda, ako je tečnija hrana, sklizne sa pelene i ne upadne u džep, nego padne detetu u krilo. A moja mama je uradila ovo. Čiriba, portikla na drugu stranu, aha. Tada. I džep nije slepljen. Tada. Eto malog triga koji će, nadam se, da vam olakša hranjenje deteta ili već da onako budete malo opušteniji kada date detetu samo da jede i da znate da će ta hrana ipak završiti u tom džepu. Tako da, eto, da, to je to. Naravno, pogledajte sve te moje favorite, link je dole ispod, vezano za pribor za hranjenje beba. Tako da, nadam se da ćete naći neke korisne stvarčice tu. Ćao. Naravno, lajkujte ako vam se dopada, pišite u komentarima šta mislite o ovome i to je to. Ćao.